Učenici Gradske osnovne škole Heroj Ivan Mukil u Smederevskoj Palanci nastavljaju sa dobrim rezultatima na školskim takmičenjima. Ovoga puta veoma uspešni su bili iz hemije, održano je opštinsko takmičenje, pa nastavi se, recite nam ko od vaših učenika zaslužuje pažnju i zaslužuje da se pohvali ovoga puta. Na opštinskom takmičenju iz hemije, koji je održan u Žikici Damjanović u nedelju, Andrijana Radovanović, učenica 8. razreda, je osvojila prvo mesto i jedina se plasirala na okružno takmičenje iz hemije. Ona je postigla dobre rezultate i ona je i prošle godine bila prva na opštinskom takmičenju takođe iz hemije i išla na okružno takmičenje, tako da je ona stvarno uspešna iz hemije, međutim Andrijana nije samo uspešna iz hemije, ona je uspešna iz drugih predmeta, tako da će vam ona reći o tome. Imali smo još jednog učenika 7. razreda koji je treći rang ima iz hemije, ali nije se plasirao na okružno takmičenje. Kako idu dalje pripreme, pre nego što čujemo Andrijanu, samo da kažemo za okružno takmičenje, sigurno će to biti izazov da se još popravi rezultati iz prošle školske godine? Pa mi od oktobra meseca imamo dodatnu nastavu i kontinuirano radimo, sada će malo to biti intenzivnije, pokušat ćemo da se plasiramo dalje, vidjet ćemo kakvi će zadaci biti. Naravno, Andrijana Radovanović je prvo mesto na opštinskom takmičenju iz hemije. Andrijana, čestitke na ovom rezultatu, je se očekivala, kakvi su bili testovi, kakva je bila konkurencija? Pa iskreno nisam očekivala, onako bilo je baš jedno lepo iskustvo. Testovi su onako bili malo zahtevni, ali dobro, ništa strašno. Ovo je naravno bez moje super nastavnice, ne bih uspela i onako koja mi je baš sve lepo pomogla i bez nje ne bih uspela. Ti si i prošle godine bila jako uspešna na takmičenjima, otkud ljubav prema hemiji? Pa eto, zavolila sam hemiju, onako zanimljiva i naravno super nastavnica i sve. Okružno takmičenje, šta očekuješ, konkurencija je jaka, počele su pretpostavljam pripreme već? Pa da, jesu, pa ne znam, vidjet ćemo kako će da bude. Nadamo se najboljem. Planiraš i nakon završetka 8. razreda da se baviš hemijom ili naravno i kasnije na fakultetu? Pa da, htela bih u tom krugu da završim i da se time bavim. Nastavnica je pomenula da si veoma uspešna iz nekih drugih predmeta, iz takmičenja, su isto u pitanju prirodne nauke. Da, iz Nemačkog sam bila treće mesto i isto je bilo super. Ovde si u tvom odeljenju, ili imaš podršku drugog drugarica iz odeljenja, ili ti pomažu i ne samo iz ovog odeljenja, već iz čitave škole? Da, naravno, bodre me, aplaudiraju mi i tako. Andrijana, još jednom čestitke i želimo ti puno uspeha u nastavku. Hvala.